Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip nakon dužeg vremena ponovo sa vama Manić12 na Serpcraft YouTube kanalu. Kao što imate priliku vidite, evo nas na novoj mapi, to jest novom spavnu i mapi, mogu tako kažem, na Skype app pod serveru. Večeras je trenutno 2:54, inače subota. Ja sam se pojavio na ovom serveru sa željom da snimim opet neki klipčić i vidim koliko ste vi zainteresovani i koliko ste ono u fazonu e volio bi da gledam malo opet klipove na Serpcraftu. Mislim, obećao sam da ćemo snimati i da ćemo aktivnije snimati, međutim od vremena se nikako ne stiže, ali rešio sam evo snimim sad jedan klip. Nadam se će biti dovoljno igrača da mogu da odradim jedno legalno trolovanje na Skype app-u. Da ne dužimo i da se ne pravdamo previše, da pređemo mi na stvar, da odradimo to legalno trolovanje. Mislim će biti jako zanimljivo, par igrača, ali opet i tih par igrača su igrači, tako da može bude jako zanimljivo. Tu imamo dosta AFK igrača, kao što vidite, levo, desno, a mi idemo pravo, evo ga, neki playing full. Druže, ti si mi na meti, znači nema vas puno večeras, dobar ti je ovaj cape, pozdrav. A uglavnom ono što je jako zanimljivo jeste da ti cape i tu u skladu sa ono što će sad ti se desi, a to je malo legalnog trolovanja, što naravno se nadam nije na odmet, jer naravno ne uništavamo igru, samo na par trenutaka radimo legalno trolovanje, to je trolujemo igrače. Kao što znate, nema i puno ljudi nema priliku da radi ovako nešto, jer ipak da bi mogli ovako nešto raditi trebate da imate neki veći rank na serveru ili barem da imate dozvolu. Meni ne treba dozvola, jer sam jedan vlasnika, tako da, ali opet sa druge strane kad pogledate ništa ne radimo loše, tako da ćemo da radimo legalno trolovanje jer imamo priliku da to uradimo, pa da vidite i kako to izgleda iz ugla vlasnika po recimo četvrti ili peti put. Nisam 100% siguran ko je poredovo legalno trolovanje, recimo da mislim da je ovo peto legalno trolovanje. Ako grešim, dislajkujte mi klip, ako sam dobar, lajkujte drugari moji. Sad ćemo da vidimo. Mogli da skočimo dole pa ćemo o čemu se radi, da imamo da li postoji neko. Ovdje inače dole kad skačemo imamo ovu kao bam, tu imamo kao ovu slime, kao trambolinu. E sad sam gdje su ljudi. Evo ga neki blameful, sad ćemo imamo gdje je taj lik. Imamo da li postoji neko ovdje. Opa, 111 metara je udaljen. Jao, gdje si sada ti? Ne znamo tačno, nikom mrzim ja kucam, ali našli smo jednog lika ovdje i mislim ćemo njega upravo trolom. Au, druže, pa ti sad gotov. Pa ti nisi svestan šta te je snašlo. Znači sad idemo ovako, malo se našalimo. Znači idemo brzo ovako, jedan da nam je pobegne. Idemo jednu peceljku ćemo da uzemo. Uzet ćemo jedan bow, uzet ćemo malo arova. Idemo se malo trolamo, idemo malo neki način, provat ćemo sa nekim. Ti si, gdje mi je pobegao ovaj lik, a? Zna neko? Šta je ovo? Druže, gdje si nestao? Kukala ti majka. Idemo, dođemo. Dok ja spremim bow, dečko bačio perlu i nestade, 100%. Ili kucu koja srta spa nešto, ta dva. Sad ću ga nađem, pa nije svestan svoje nesvesti. Dobro, uglavnom, sad ćemo mi to da fiksamo. Ajde, ljudi, ajde, nemoj sa mnom da... Polan top. On je na spavnu gore, ja koji sam ja noob u stvari od dečka. Ih, ne da se da snimim klip, baš me neđe nešto, baš sam bio raspoložen da snimim klip. Ali... Vidjet ćemo šta će sada, evo izgledat će 1v1 da idu. Pre nego što idu 1v1 možemo da im damo neki troll. Sad ćemo napravimo jednu foru, gledajte sad. Tp here you. Evo sad, u fazonu je WTF, idemo, WTF. Opa, ništa mu nije jasno. Ništa mu nije jasno, kaže, neko me trola, kaže Manić. Ja ne mogu da verujem da ljudi toliko prate klipove da je iz mesta provalio. Au, čoveče, znači ja ne mogu da verujem prosto. Prosto mi nije jasno.
da se dešava, znači, da u sekundi provale o čemu je reč. Mislim, drago mi je prosto da su ti, da je taj serijal, ono, prve tri epizode zaživeo, ali, definitivno da odmah znaju, čovječ, ne mogu da verujem. Kako mi spamuje, gledajte koliko spamuje, ovo je neverovatno. Dobro, sad ću imati priliku, vidite, kako ću ma kaznim ovog igrača. Samo trenutak. Evo imate priliku svi da vidite. Ovako, blame full, pa jedan hrvatsk, spamovanje. U redu je, može jednom se napiše ako fale Anvil ili nešto slično, ali ne 55.000 puta, nekog je razvalio, you can see me, da imamo šta se dešava, da li će nešto da, ja toliko ne mogu ga pogodim. Ahahaha, zanimljivo jako, ne, uopšte ne zna šta ga je snašlo. Uopšte ne može da skonta sam ja, evo, fajtuju se, ćemo da vidimo, uuu, ali ga je razvalio, čovječe, još se nije ni pomerio. A ništa mu nije jasno, nekoga trola, bukvalno se nervira. Dobro, ne nervira se, već je skonto, ali u fazonu je da se dobro skonto i sam misli snima trolovanje sa, pa mislim provalio je dobro. Dobro, šta ću, provalio me je odmah. Znači, ne mogu verem prosto, s jedne strane drago mi je, s druge strane ne mogu verem da je odmah provalio. Izgleda neki ono verni igrač pa je odmah skonto o čemu je reč. Dobro, idemo dalje, sad ćemo da vidimo, evo lik ovde prelazi, sad ćemo malo da ga trolamo. Mislim, dobro, ovde baš nije legalno trolanje što ću mu radim sada. Ali, dobro. Jao! Jao, pao je. Jao, čak sam dobio 5 novca za ubijanje igrača, Morokijane, izvini, ali zarad klipa, evo žrtve, pozdrav za tebe ovom prilikom, znači, malo si pao, ali eto, prihvatit ćeš to kao neku vrstu izvinjenja, što sam te pozdravio u klipu, šta da ti kažem. Hajde vidimo šta još ima, nema puno igrača, baš je kasno, evo, trenutno je 3-0-0, ali malo trola ništa ne bi škodilo. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte. Obično kad kažu to treba prekinu klip, ja neću još ovaj ja prekinem, gledam šta se dešava. Jer sam jedini, ja vidim da ga neko udara kao, mada izgleda on nešto sam sebe. Ja ne mogu ga pogodim, kakav sam ja nubo dečka, gledajte ovo. Gledajte ovo koji sam ja nubo dečka. Pogledajte kako me je provalio i sad me je tačno. A još nekoga trola, neko invisible, nekoga udara. Jel ste provalili, a? Još neko je invisible i trola ga. Sam ne znam na koju foru, ga još neko trola, ja ne znam stvarno da imam samo nijer da li je neko blizu. Znači, pa niko nije toliko blizu i ne znam šta je ovo. Ali dobro, okej, sad ću da izađem iz Veniša i da mu se javim. Mogu da verujem da si odmah provali. Vidimo se u klipu. Okej. Jao, ja sam noob, stvarno. Ja sam ga u stvari tagovao i ja to nisam uopšte setio. Ja sam ga teleportao pa sam. Da. Da, u stvari ne, nisam noob, nije mu ništa da izašlo. Ali mu je izašlo da je tagovan i da je teleportovan, on je skontao to u stvari šta se dešava. Tako da je provalio o čemu je reč odmah. Dobro, okej. Kao što vidite, ovo je naša nova mapa SkyPP koja još uvijek nije došla na naš SkyPP. Može dođi da vidi, to je naša nova mapica, jako lepa, jako zanimljiva. Ima totalno novi dizajn. Novi dizajn. Potom su sva ostrva nova, kao i srednja ostrva. Na srednja ostrva, kao što vidite, ogoljeno je dosta i dosta je sad ravnije, da bi mogli ljudi da se adekvatno i lakše pepeju. Sa druge strane imate dole kao te tunele gde možete da se fajtate, u sredini trambolina, malo modifikacija, čisto radi bolje, malo neke, da kažem, dinamike i promene. I to je to što tiče SkyPP, što tiče ovako mape, kad sam već tu da prikažem. A što tiče legalnog trolovanja, očekujte već uskoro legalnog trolovanja u malo ranije sate. Mada sam očekivao realno da bude više igrača u petak veče, međutim ima dosta igrača, ali su
večeras je to AFK. Još jednom, dođite na server ipmc.srce.craft.com. Mislim da su i papagaji naučili već taj IP. I ne zaboravite da ukoliko vam se dešava legalno trolanje, da se pravite, što bi rekli, mutavi. Kako bi ja to mogao da snimim, da to izađe lepo na klip, odglumite malo, budite ono Nikola koji je ovo ono, znači nemojte odmah, tu je Manić, evo ga, trola me, ovo ono, znači, tako da, malo tu ono, odglumite i da napravimo dobar klipčić, budite ono kao neki, ajde, recimo ne statisti, ali budite glumci, ono, znači, možda bude neko statista, neko glumac, ovo ono, ali uglavnom da to ispadne dobro, I sad sam htio još da kažem, što se tiče PvP, trenutno 1.8 PvP i to je to. Pozdrav ljudi, vidimo se u narednom klipu, hvala što ste gledali i ne zaboravite da lajkujete i se subscribeujete. Da, zaboravio sam kažem jednu veoma važnu stvar, ali to ću u narednom klipu. Pozdrav svima.